Kroz Fond za razvoj poljoprivrede imamo nekih 60 miliona dinara za subvencije ljudima koji ulažu u poljoprivredu. I to radimo već nekoliko godina za redom, izuzetno kvalitetno, ljudi su zadovoljni i povećaju svoje aktivnosti. Sa Helpom negde oko 5 miliona dinara godišnje dajemo i svake godine, svake druge godine, negde oko 25 korisnika razvoja koriste ta sredstva od 2500 do 3600 eura. Ako saberemo sve ono što smo radili sa Helpom, blizu 400 ljudi je koristilo subvencije Helpa. To je jedna pristojna fabrika. Ako je procenat uspešnosti polovina, a kažu iz Helpa da je više, znači mi smo pomogli 200-tinak najmanje novih radnih mesta samo kroz Help. I tu smo išli na osetljive grupe, na Rome, na žene, na sakupljače sekundarnih sirovina, na pomoć zanatlijama, uslugama i tako dalje. Pomažemo javne radove, pomažemo stručno osposobljavanje ljudi kroz stručnu praksu, kroz saradnju sa preuzetnicima, evo skoro je bilo znanjem do posla. Sarađujemo sa Privrednom komorom Pirota i osmišljavamo program kako da obučimo ljude za poznate poslodavce. Pazite, 2018. godine u Pirotu, ja ću reći ponovo nešto što se nekim učiniti jeretički, a nije. Ima broj nezaposlenih na birovu, a nema aktivnih tražioci posla. Ni za čitave neke profesije više nemamo radnike. Da. Nedostaju krojači, šivači, ugostitelji profesionalni, kuvari. U metalskom kompleksu nema ljudi. Znači moramo da radimo na obuci, iako ih na birovu nominalno ima ispod 6000, a ja vam garantujem da pola od toga ne traži posao. Dobro, tu je ministarstvo obrazovanja, treba da razmišlja o kadrovima. Da... Ja samo hoću da ukažem da problem da nema kadrovske strukture zadovoljavajuće za razvoj privrede. Neko kaže, vidi koliko ima nezaposlenih u Pirotu. Nema ih. Da ih ima, tih nezaposlenih i aktivnih tražioca posla, Mirolja ne bi imao limit od 300 radnika, već bi već ove godine bio na hiljadarci. Da. Ali to je neki drugi problem koji ne treba gurati pod tepih, nego treba otvoreno ići... Svi pominjamo Tigar Tires, međutim, ja ću, s obzirom da znam prilike, da po svojom nekom saznanju kažem da Pirot ima veliki broj sve uspešnijih preduzetnika. To je i koridor pomogao i mnogo toga. Dakle, Piroćanci su se osmelili da krenu u ozbiljne biznise, što je takođe jako bitno. Zapošljavaju veliki broj ljudi. Apsolutno. Dakle, rekao sam više puta na više mesta šta mislim da je učinilo to da Pirot bude uspešniji grad. Tigar Tires je velika investicija Tigra Tiresa koja je zaposlila direktno, ali i veliki broj indirektno ljude. Dakle, oni koji su gradili, oni koji sada snabdevaju Tigar Tires hranom, transportom, 30 kamiona dnevno minimum uđe dnevno u Pirot. Oni koji su gradili magazinski prostor, znači mnogo guma je smešteno u Pirotu i van, oni moraju da imaju čuvare, obezbeđenje, ljude koji upravljaju time. Oni koji izrađuju rezervne alate, opremu za Tigar Tires, kao što je ova mala francuska fabrika koju smo obišli, ŽLB, kako se zove, pa The Company, pa Alatnica Krstić i tako dalje, tako dalje. Znači, on je direktnim i indirektnim investicijama učinio mnogo za Pirot. Druga velika stvar jeste Koridor 10. Mnogo građevinske operative je našlo posao na Koridoru 10. I pored Koridora 10, stanodavci, nadzor, građevinci, ljudi koji imaju mašine, takođe ugostitelji i tako dalje. Tigar Tires, Koridor 10 i veliki broj turista sa strane su potpuno oživili ugostiteljsku ponudu Pirota. Hotel, restorani, smešteni kapaciteti i tako dalje i tako dalje. I četvrti faktor, namjerno ću ga staviti na četvrto mesto, da ne kaže neko da ja stavljam na prvo pretenciozno, jeste lokalna samouprava. Svojim aktivnostima u smislu radova na infrastrukturi, mi svake godine upumpamo nekoliko miliona eura kroz radove. To takođe doprinosi da je operativa zauzeta, da ljudi primaju platu i u operativi da se to posle troši u ugostiteljskim objektima. Drugo, povećavamo kvalitet života i rejting Pirota. Činimo ga atraktivnijim za poslovanje, življenje i turizam kroz bazen, kroz turističke atrakcije na Staroj planini itd. itd. Znači, to su četiri faktora koje su dala u tom nekom miksu dobre rezultate.